Tako je, ajmo 80, ajmo malo nizbrdo. Ajmo Mališa, možeš ti to. Ajde, vozi. Hvala svim članovima ovog udruženja na velikoj podršci. Zamisli ti Peda napravila veći retrovizor od Beverlija. Peda R9 predstavlja jedan od najpristupačnijih mopeda na tržištu, kojeg pokreće četvorotakni agregat hlađen vazduhom zapremine 49 kubika koji razvija 3 konjske snage. Ajmo da vidimo da li ćemo uspeti da se uglavimo na finjaka, naravno, nego kako drugačije. Napred i nazad se kotrljaju 12-inčni točkovi koje zaustavljaju diskovi, a zadnji točak upija ravnine uz pomoć 2 amortizera. Što se tiče prostora ispod sedišta, ono je dovoljno veliko za jednu full face kacigu. U međuvremenu ja sam tu držao svoju opremu za snimanje i još neke stvarčice i mislim da je to okej. I tako malo po malo ja sam zaobišao, boga mi, 1 kilometar, ako ne i 2 kolone. Na sopstvenu odgovornost, koristeći bliceljku. Visina sedišta je 84 cm, kapacitet rezervoara je nešto više od 7 litara, što će dati autonomiju između 200 i 240 km, a masa skutera spremnog za vožnju je 108 kg. Dakle, u pitanju je keyless sistem paljenja i tu se nalazi ovaj ključić sa kojim se otvara ova kapica rezervoara. Tako. I praktično to je to. U ovoj otvorenoj ladici imamo i USB port za vaš telefon ili za bilo šta što možete da stavite ovde da napunite. Ja sam tu stavio krpicu da ga malo prebrišem, malo je prašnjavo ovih dana, ali u svakom slučaju ima tu mesta za jedan telefon i za krpicu, novčanik ili šta god. Vreme je za vožnju. I dragi moji poštovalci kanala, dobrodošli u vožnju Pede R9. Verujem da je veliki broj, no dobro, ne samo mlađe generacija, nego i ostalih ljudi zainteresovan za ovaj mopedić. Kad ćeš testirati Pedu R9 ili Pedu ET? Jer ET jeste. Opa! Imam tu moralnu obavezu da vam kažem da sam pozvao Skutere Beograd i pitao ih da li imaju test model Pede R9. Oni su rekli da nemaju, ja sam im rekao šta mi je u planu i oni su zaista bili super kolegijalni i rekli su posle pola sata predaćemo zahtev za registraciju, sutradan ovaj moped je već bio registrovan i eto, kod nas je. Moram također da kažem da je ovom mopedu skinuta blokada, tako da se ja trenutno vozim bez blokade, trenutno je pun gas i eto mala uzbrdica tu kod Ade, ali mi solidno idemo tu negde 40-45, što nije ni loše, ovde nizbrdo možda bi mogli čak i više, ali i dalje traje sajam dok snimam ovaj prilog, tako da je sve onako prilično u gužvanjcu. Sada vidimo da li ja mogu da se pronjuškam. Ovo je super izgleda prilika da ja vidim da li ovaj Mališa može da prođe negde, kako može da prođe i tako dalje. Obzirom na to da se sad krećemo, ne bih se baš usudio da se provlačim. Nije bezbedno. Ali evo čim se ukaže prilika, ja ću pokušati tu malo da se ušunjam. Evo nakon skoro 60 km vožnje, ja mogu slobodno da kažem da prilično uživam u ovoj vožnji. Ovo provlačenje nemojte molim vas raditi kod kuće, nije cilj kanala da ja pokažem vama da li mogu da se provučem ili ne.
nego jednostavno da li mogu da izbijem na čelo kolone. I mogu da izbijem na čelo kolone, dajem pun gas i mi već pratimo donekle ovaj užurbani saobraćaj, idemo u srednju liniju i već idemo 44, 5, 6, super! Postani član udruženja na 2 točka uz promotivnu cenu članstva do 31. marta i iskoristi jedinstvene benefite koje su ti omogućile najkvalitetnije moto kuće u Srbiji koje možeš iskoristiti i na predstojećem sajmu. Ovo je jedinstvena zajednica za sve motocikliste koja ti pruža do 20% popusta na moto opremu, delove, servis, pneumatike, treninge, tehnički pregled i preslačenje sedišta kod majstora Srđana. Listu benefita pronađi u opisu ovog videa. Dobrodošli! Dakle, za sada me niko ne pretiče, evo ovde kod sajma imamo ravninu i pravac koliki god hoćete. Super, 50, 52. Dobro. Zaobišli smo veliku kolonu i evo kreće preticanje. Dobro, nema veze, do narednog nekog susreta, odnosno do nekog narednog semafora. Sigurno je da ćemo malo izgubiti na vremenu, ali ovo ide, evo, 55, super. Evo, ja pratim saobraćaj. Ok, ja sam bez blokade, ali ja bez problema pratim saobraćaj. Čak ću početi i da pretičem. Ajmo sada ovako. Da vidimo na uzbrdici, jer da li ću uspeti? Hoću! Idemo uzbrdo. Pa dobro. Dakle, tu smo, 38, pun gas. Ide, okej. Šta da vam kažem? Stiže. Dobro, ajde sad ovako kada stojim, što se tiče nekog mesta nećemo mnogo zamerati i tražiti mane 50-icama, jel tako? Na punom radijusu, evo ja sa svojih 182 cm na ovakvom pravom sedenju i najnormalnijem ne kačim upravljač, što me zaista raduje. Možda, dobro, s ove druge strane zakačit ću ovu ovde sajlu, ali to ne ograničava i ne ometa me. Dakle, fino, ja volim kada me upravljač ne kači. Sad, što se tiče samog pokreta, recimo na blagoj uzbrdici, tu može da postoji malo odlaganje samog pokreta. Ja verujem da je to zbog karburatora. Dakle, ako se ne varam na ovom modelu, kada se daje gas, on naravno daje odziv na gas, a u određenom broju obrtaja kao da napravi neku malu zadršku i onda je spreman da krene. Hajdemo malo na ravno. Da li će mi se javiti? Neće mi se javiti. Dakle, evo kada vozimo ovako po ravnom, svakako, pun gas. On ide, evo, 55, 57, 58, opa, da li ćemo stići do 60? Hoćemo, ide. Ajde. Da li pa možemo svuda, tako je. Opa, i došli smo na čelu kolone, divno. Sad kada se radi o pokretu evo na ravnini, ok, solidno. I krećemo, super. Ajmo malo na bulevar. U nekim mojim ranijim recenzijama primetili ste da ja volim da kažem i koju reč o retrovizorima. Činjenica je, ja volim velike retrovizore, oni mi zaista pomažu da se osvrnem oko sebe. A u ovim nekim slučajevima, kada treba ovako naglo zaobići gužvu, i tekako znači taj neki veliki pogled da vi vidite da zaista tamo nema nikog. Dakle, oni su fine veličine, neke 300-tke nemaju ovoliki retrovizor i ja sam zaista zadovoljan na koji način ja mogu da vidim bilo šta ispred sebe. To sigurno može da zabeleži kamera, tako da su retrovizori baš onako, meni su taman. Što se tiče samih ručica, dakle, to je neka guma, vidimo. Ćao, srećan rad. Hvala. Kako ide? Ma katastrofa. Što? Pa nema posla. Nema posla.
A dobro, jer ti ne bruju ušima od tog topa? Ne, naviko si. Super, evo recimo, izvini, upravo radim recenzije ove pede i kažem da su ovi retrovizori veći čak i od neke 300-ke, jel tako? Jesu. Zamisli ti peda napravila veći retrovizor od Beverlija. Mislim, kako? Nepotrebno ako mene pitaš. Što? Pa i ovo je dovoljno, verujem. Pa dobro. Ali on, brate, kada... Ćao! Vidiš kako se javljaju, mora se isprovocirati narod. U svakom slučaju, eto, toliko reči o retrovizorima. Ajde, neka moja komocija ovako dok sedim, rekli smo ranije, dakle, nema tu puno komocije, dakle, to je jedan jedini onaj položaj sa pravim stopalima, sa pravim kolenima i to je to. Mislim što i očekivati kao i većina 50-ica što to ima prilagođeno sebi. Počeo sam da pričam što se tiče ove same gume na ručicama, ja bih uvek preporučio nošenje rukavica, opet, nije ni loše, opet ide sa onim kvalitetom uz ovu cenu, ako se ne varam, od 1400 evra, tako da nema tu mnogo šta ni da se priča. Što se tiče displeja, on je pregledan, vidi se dobro, pogotovo ovako kada je neko vreme onako malo oblačnije, kada nema previše sunca na njemu, može super da se vidi, dakle, vidi se obrtaj, vidi se brzina, pređeni kilometri, vidi se koliko goriva imamo u rezervoaru i tome slično. Kada ga obasja, malo jače sunce, tu onda može doći i do određenih onako izazova da se vidi, pa čak ako vas sunce tačno bije u tom delu ekrana, može doći i, što bi se reklo, i do gubitka vidnog polja samog displeja. Ajde da kažemo što se tiče same dinamike, same snage ovog mopeda, mislim da je i za očekivati da on apsolutno ne može da ide tek tako preko 60. Nije startan kao raketa. Ali ono što je najvažnije, on će odraditi svoj posao i odvešće vas od tačke A do tačke B. Dakle, ja i dalje idem pun gas, evo 50 uz bulevar, malo uzbrdo, opet meni fino i korektno. Dobro, hajde sada da pričamo malo o kvalitetu plastike, pretpostavljam da će tu ili biti komentara ili pitanja ukoliko ne spomenem. Hajdemo da krenemo od samog oklopa i od samog njegovog izgleda. Ono što je činjenica i što ja mislim kao ja, a to je da ovaj model zaista lepo izgleda na oko i da je onako lepa pojava, pogotovo sa tim napred LED svetlima i da je trenutno ova boja sa svim svojim nekim finišom i sjajem izuzetno atraktivna i lepa na pogled. Što se tiče dodira, opet, kao što sam i rekao, možemo da tražimo manu. Mislim da je plastika zaista solidna i da nije, hajde da kažem, nešto što bi se zameralo. Što se tiče prelaženja preko neravnine, tu se plastika ne uvija, ne mogu da osetim ništa, da tu nešto drči, cvrči i tako dalje. Pardon. Jednostavno, kada se pređe preko malo veće neravnine, ja sam gotovo ubeđen i siguran da sve što lupka i što može da se čuje, a to je akumulator, ako se pređe preko malo veće neravnine. To se inače i dešavalo i na mojoj Yamahi Neos, kada sam je davno vozio, a možda i neki drugi vlasnici bilo kojih skutera, bilo kojih kategorija takođe imaju, pa neću da ga nazovem problem, ali jednostavno taj moment. Ja imam 83 kile, takođe trenutno na leđima nosim ranac za snimanje sa laptopom, sa kablovima, nosim opremu za GoPro, neku rezervnu garderobu i tako dalje, jer ću provesti dobar deo dana i na sajmu. Tako da ja mislim da zajedno sa svim tim čudima na sebi, ispod sedišta i na leđima, ajde da kažem, imam 100 kila. Od sada možeš da ostvariš 15% popusta na hranu i piće u restoranima Avalskog tornja uz članstvo udruženja na 2 točka. Uživaj u lepom vremenu i srećan početak nove motosezone. Ajmo, tako, dobro.
Taj odziv, početni odziv na gas, ume da napravi malu zadršku. A da, kada smo u miru i kada tako čekamo da se upali da li semafor ili bilo šta drugo, samo to predenje, ako se tako kaže, agregata podsjeća me na mog benzinca Peugeot 207 kad mu otvorim haubu, pa se onako čuje Evo, dostavljač vozi pedu. Ljudi, bilo kako bilo, ovo ide. Ono što jedino moram da skrenem pažnju, a to je zaista to forsirano kočenje. Ukoliko idete, hajde da kažem, preko 45-50 i želite naglo da zakočite. Dakle, sam pritisak na kočnicu, pogotovo na zadnju, blokirat će točak i može doći do proklizavanja. Elem, u svakom slučaju, forsirano kočenje u krivini nikako. Tako da, ono što bih ja savjetovao eventualno nekim budućim kupcima, a to je da se dobro upoznaju sa kočnicama i da pokušaju da pronađu gde je taj njihov maksimum pre samog blokiranja točka. Dobro, pretiču me, nema veze, ne trkamo se. Mala uzbrdica, on malo izgubi snagu, malo veća uzbrdica, on izgubi malo više snage, ali ono što je bitno, on će da se kreće i stići ćete kad tad. E sad, ajmo malo na autoput, odnosno ovo je već motoput. I ajmo pedo, peda nije deda. Tako je, ajmo 80, ajmo malo nizbrdo. Ajmo mališa, možeš ti to. Ajde, vozi. To, vidio sam je, 80. Ajde, potvrdi. Ha. Bravo. Da vidimo na koju brzinu će da spadne cijela ova stvar, najverovatnije tu negde na 65. Ali morat ćemo da ukočimo do tad. Super. Ajdemo mi lepo blicaljka. Tako. Ja im blicam. Ja volim ovo da radim kada se probijam kroz gužvu, zato što tada ljudi onda me uzmu malo ozbiljnije i kada vide fluo prsluk u retrovizoru i nekoga ko im blica, ja mislim da tu nema puno vremena oko toga da oni razmišljaju da li je to saobraćajna policija ili nije. Dakle, ja ovo radim na sopstvenu odgovornost i trenutno baš blicam, šamaram blicaljku i tako je, ljudi mogu i ne moraju da se sklone ako hoće. Ali evo blicaljka baca do onog tamo znaka centar Batajnica. I jako je ovo dugo svetlo. Svrha 50 kubika je da se provuče. To je ono što ja upravo radim. Provlačim se. Da li je 50 kubika adekvatan za grad da prođe? Jeste. Pa dobro, ovo da bi prošao bilo koji motor, ali ako već pričamo o efikasnosti samog agregata od 50 kubika, dragi moji, to je to. Dakle, ko bi rekao da jedna peda koja u društvu važi za skutere koji nisu najviše kvaliteta, ima blicaljku i koja može da vam odradi posao. Evo ga. Tako. Malo na rizičan način. Op. Za malo da ga udari. Kad se gleda u telefon. Bravo. Daš migavac. Svi vidimo. I mirna bačka. Okej. Ajmo na sajam. Ja pretpostavljam da je ova velika gužva zbog sajma. Ajmo da vidimo. Da li ćemo uspeti da se uglavimo.
na finjaka, naravno, nego kako drugačije. Aha, voziš Audi pa misliš da si fin. Hvala. Hvala puno, hvala mnogo, hvala. Ja prihvatam punu odgovornost vaših negativnih komentara zbog mog načina vožnje. Nemojte to obavezno raditi. Ovo ja samo želim da vidim u budućnosti, ukoliko budem izgubio dozvolu ili mi neko oduzme dozvolu ili mi se pokvari moj motor ili bilo šta drugo, a budžetom sam ograničen, da li bih kupio jedan ovakav moped, skuter, da se s njima služim i po svemu sudeći ništa mu ne fali. Koliko para, toliko muzike, ali ako mu se nađe namena, ja mislim da je to skroz ok i ukoliko ste ograničeni budžetom. Mislim da bi se malo prijatnije osjećao da vozim ovaj moped u nekoj malo mirnijoj sredini. Dakle, negde što nema veze sa centrom Beograda, u nekom manjem gradiću ili varošici, u mogućstvu ako nema nekih velikih uzbrdica. Mislim da bi ceo taj doživljaj vožnje ovog mopeda bio i malo bolji. Ali kada je ovakva gužva i kada se radi o ovakvim stvarima, mislim da tu nema puno priča i puno zamerki. I ja sam zaobišao 2-3 km kolone. Ajmo 50-ice, da vidimo kako sijaš. Tako. Tako sija. 50 kubika. Tak, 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 tak. I što se tiče mene i moje vožnje, moja vožnja je završena. Ja mislim da je suština priče i poenta priče usluga koja će vas poslužiti, da će i sa te strane sigurno ispuniti neka vaša očekivanja ukoliko ste prosječan korisnik koji želi jeftino prevozno sredstvo, da se smanji gužva i da se dođe od tačke A do tačke B, ne po svaku cenu, na tačno određeno mesto u tačno određeno vreme. Ajmo i to da kažemo. Ja sam se lepo zabavio i lepo provozao, a na vama je da kažete vaše komentare, vaše iskustvo što se tiče ovog skutera. Iskomentarišite takođe i njegovu cenu i njegov kvalitet i da li je, recimo, ukoliko ste bili vlasnik ovog mopeda, da li je ona ispunila vaše zahteve, vaše prohteve, da li vas je nečemu naučila i jednostavno kažite šta vam je na duši. Do nekog našeg narednog susreta, ja vam želim svako dobro i doviđenja. Vreme je da se vratim na sajam.